Dobar dan ljudi, dobrodošli na kanal V1. Tema ovog videa, glavna i jedina, su donja leđa. Dakle, svi oni koji imaju problema sa donjim leđima, koji žele da naprave prevenciju jer mnogo sede ili mnogo opterećuju, ili jednostavno žele da pomognu drugima, ovo je pravi video za vas i ostanite do kraja zato što sve što ću ovdje reći ima težinu i važnost. Ja pretpostavljam da ovaj video gledaš zašto te bole donja leđa. Razumem te. Imao sam mnogo problema sa donjim leđima, a donja leđa su u suštini ceo struk, centar naše mase, samim tim i centar naše kretanja. Tako da manje više svaki pokret koji praviš, bez obzira da li on samo rukama, samo nogama ili celim telom, prolazi kroz taj deo i onda ukoliko taj deo nije u redu, sve nas boli. Ljubavna drama gde smo glavni likovi, moja donja leđa i ja, počinje recimo predno 15-16 godina. Ja sam bio mladi košarkaš, prvoligaški, veoma perspektivan i veoma vredan, koji je baš dosta trenirao, ali koji je do tog nekog trenutka razvio ozbiljne kompenzacije na svom telu. Kao što znate ili ne znate, meni su izuzetno jaki kvadricepsi, a u tom trenutku donja leđa su mi izgledala ovako zajedno sa zadnjicom. Dakle, svo opterećenje je dolazilo na LPTS1 i u jednom trenutku u toj seniorskoj ekipi ja sam dobio jednog trenera koji je odlučio da mi budemo baš jaki i na prvom treningu nabačaja koji sam ja uopšte u životu imao, kada sam čuo za nabačaj, dakle tog dana, ja sam već radio sa 60 kila i tad su leđa malo krenula da bole. Verovatno da se malo još nešto oštetilo, mada sam ja siguran da su se mikrotraume skupljale godinama i da je onda sve to postalo na kraju krajeva jedna eksplozija, a ona se desila na jednoj utakmici kada vodili smo, bila je puna hala, bilo je loženje, ja sam ukrao loptu, zakucao, i cela hala, i sljedeći napad, ja pratim čoveka, izbije mu loptu od pozadi, moj uhvati, baci onako balon, lopta odskoči jednom, drugi put ja je uhvatim, zaletim se da zakucam i u ovoj situaciji i ja onako bacim loptu samo. Sad, pošto su svi moji saigrači znali da sam ja ludačina i da je veoma moguće da se zezam, oni mi nisu ni prišli, međutim, tada je nešto kvrcnulo. I ja nisam mogao da hodam jedno 4-5 dana. Dakle, samo rukama sam mogao da se uspnem sa poda, kotrljao sam se s kreveta na pod da padnem i tako dalje. I tu nastaju moji problemi koji su trajali 4-5 godina, gde sam ja posetio razno razne doktore, razno razne čudake, mazao sam sve vrste krema, posetio sam sve fizioterapeute, a oni su mi rekli da ću do kraja života morati da izbjegavam pokret u kome se pipaju prsti. Dakle, da se savijam na napred, da vezujem pertlu, da pipam prste i tako dalje. Srećom, evo mog videa mrtvog dizanja od pre neki dan. 180 kila, nije loše, mislim da mogu više. A leđa ne bole više nikad godinama i ovo je, dakle, ovaj video je skup pre svega mog iskustva na sebi, lečenja sebe, zatim pomaganje i lečenje stotina drugih koji imaju problem sa donjim leđima i koji svi imaju izraz lica, verovatno kao i ti ovako, pomozi mi, sve bih uradio samo da ovo prođe i naravno svo to vreme sam dosta čitao, učio sve od anatomije do funkcionalnog kretanja i ovo će biti rezultat toga, tako da ostanite u ovom videu do kraja. Samo jednu stvar da se razumemo pre nego što krenemo uopšte u ovu priču. Svaki problem sa leđima je različit. Svi se mi razlikujemo i ne postoji jedan univerzalni lek koji će da vam reši problem sa donjim leđima. Morate da postanete svoj doktor. Dakle, nemojte očekivati ni od koga da vam kaže ovo je problem i da to reši. To može da se desi, ali je slučajno. U suštini, donja leđa su jako, jako složena stvar i zavise od mnogo toga u našem telu, tako da treba da provalimo sami sebe, postanemo sami svoj doktor i naravno da budemo maksimalno uporni i istrajni, jer to su naša donja leđa, samim tim to je naš problem i jednostavno neće biti bolje da ga ne rešim. Iako je svaki problem sa leđima različit i svako treba da postane svoj doktor, postoji jedna konstanta u cijeloj toj priči, a to je anatomija. Sad ćemo malo da se pozabavimo time, onda ćemo da se prebacimo u prvi tim
da pričamo o konkretnim vežbama i lekovima za ovo sve što nam se događa i što smo sami sebi napravili. Dakle, anatomija. Kada sa prednje strane gledamo naš kičmeni stub, on se sastoji iz koštanih tkiva ili ti pršljenova i mekanih tkiva ili diskusa naizmjenično. Koštana tkiva znamo čemu nam služe, od čega su građena, ali ova mekana tkiva su u suštini hrskavice ispunjene limfom koje služe za amortizaciju. To su naši amortizeri, ljudski amortizeri i služe da mi budemo mobilni, da možemo da se savijamo, da možemo mekano da doskočimo i tako dalje. Sa strane kičmenog stuba, gledajući frontalno, idu naše nervne grane. Neko ima manje, neko veće promere nervnih grana i u suštini kod svakog pršljena postoji neka nervna grana za nešto. To ne sme da bude u dodiru ni sa čim, a kada se desi da zbog lošeg kretanja ili loše posture ili ko zna čega sve, nešto dodirne nervnu granu, onda se dešava bol, dešava se disfunkcija, u najgorem slučaju, na primjer, nekome noga prestane da funkcioniše ili, ne daj Bože, u velikim povredama, nekim u slučaju nekih saobraćajnih nesreća i tako dalje, dešava se da se nervna grana prekine i da čovjek ostane od te tačke na dole nepokretan. Kada gledamo kičmu iz bočne perspektive, vidimo lumbalnu krivinu koja je ovde i grudnu krivinu. I to izgleda ovako i onda to što ja zovem statika je u suštini težnja naše kičme da stoji u nekom položaju, a ne da sve vreme teži na neku stranu. Dakle, grudna i lumbalna krivina će jedna drugu da prate i ukoliko se nama lumbalna krivina malo ispravi, nama će se i grudna krivina malo ispraviti i na taj način ćemo mi prosto ostati u vinklu i ostati u mogućnosti da stojimo, da se držimo. Dva najčešća problema, dve najčešće loše posture su quad dominacija i glute dominacija. Quad dominacija to je ovo što sam ja. Dakle, dosta jaki kvadricepsi, blago savijene noge ukoliko ne pazim, podvučena karlica, znači ispravljena lumbalna krivina, ramena blago na unutra i to je to. Za ovo je karakteristično stvarno da su kvadovi jaki i onda kad bih išao u stepenice išao bih ovako. Neko drugi koji ima veliku zadnjicu ili ove devojke koji su iskrivile lumbalni deo kičme da bi imale što veću vizualnu zadnjicu, oni u suštini na ovaj način onda ramenima ili prate ovako, pa su ili previše otvoreni, ili ako ramena ne prate, a lumbalna krivina je velika, to je pre svega problem zato što te vuče na napred. Ja mislim, na primjer, da kad vidite nekog starijeg čovjeka ili ženu na ulici koji hoda ovako, ja mislim da je to razlog, zato što je bila prejaka lumbalna krivina. Naravno, te lumbalne krivine više nema ništa kada ti stojiš tako, ali verovatno je to na taj neki način krenulo. I sada, ove dve posture, u stvari ova dva posturalna problema, kada lumbalna i grudna krivina isprate jedna drugu i to se naruši, u suštini stiskaju diskuse preterano i zato prave problem. Dakle, kada je neki od naših diskusa stisnut ili je, ne daj Bože, pukao i njegov sadržaj je dodirnuo nervnu granu, tu je nastao problem, to nas boli i to mora da se sredi. Sva sreća. Diskus hernija nije leukemija. I može da se sredi. Čak ta hrskavica lepo može da zaraste, a kad disk nabubri, što je u suštini najčešća dijagnoza diskus hernije, to samo znači da se disk malo izmestio i da je krenuo da dodiruje nervnu granu i da to vama u suštini pravi problem. I sada dolazi ono o čemu sam već dosta puta pričao i što stalno ponavljam, po meni izmišljen procenat, ali 98% problema sa leđima nastaje zbog loše statike, lošeg položaja, lošeg kretanja. Ukoliko vi imate prenaglašenu lordozu, pa sedite na njoj, vi stiskate svoje diskuse da ispucaju na napred, ukoliko sedite ovako kako sedi većina na donjim leđima, onda će oni hteti da puknu na nazad. I osim toga vi pravite i neke rotacije, to može malo da izađe i na stranu, i ovako i onako, i to su u suštini najveći problemi današnjice, najveći problemi modernog čoveka, tako da mi moramo toga da budemo svesni i da se time jednostavno bavimo i da naše kretanje dovedemo do toga da mišići koji su napravljeni za određenu aktivnost, tu aktivnost izvršavaju. Što znači da, ukoliko vam je prednji deltoid napravljen da radi ovo, vi ako ovo radite, to može da funkcioniše i to je adaptacija ili kompenzacija našeg tela, ali neće to biti dobro na duži rok, pogotovo kada je kičma u pitanju. Što znači da ako pretklon želiš da radiš kako treba, radit ćeš ga tako,
Ukoliko ne želiš, radit ćeš ga tako i vremenom će diskusi više da se troše, oni jesu potrošni materijal i normalno je da posle određenih godina života, tačnije kretanja, oni budu malo ne oštećeni, nego jednostavno istrošeni, ali ukoliko ih trošimo prebrzo, ukoliko loše živimo, ukoliko jednostavno dozvoljavamo da oni brže propadaju, problemi će nastati pre i ukoliko ne tretiramo dobro probleme, nego tražimo rešenje u ono čudacima, magijama, ili mirovanju koje je najgore od svega, tu će biti problem. Tako da, drugari, sad ćemo da se preselimo u prvi tim i tamo ćemo da se pozabavimo konkretnim vežbama za sve mišiće koji mogu da nam pomognu dobrim radom i dobrom funkcijom, da nas ne bole leđa, da izlečimo leđa i tako dalje. I još ćemo malo da popričamo o nekim stvarima za 3, 2, 1. I evo nas na pravom mestu za lečenje. Dakle, lek je kretanje i sad moramo da nađemo neke vežbe, moramo da nađemo neke načine da aktiviramo ono što nam nije aktivno, da ojačamo ono što nam nije dovoljno jako i jednostavno ovdje ću vam sad usaditi jednu filozofiju. Dakle, mit broj 1 je doktor kaže da treba da se miruje. Treba mirovati ukoliko je oštećenje mehaničko, dakle ukoliko je, ne daj Bože, bila neka saobraćajna nesreća, ukoliko se nešto desilo baš u tom trenutku, dakle nisu leđa bolela ranije, nešto te cepilo, udarilo ti, ne možeš da se krećeš, stvarno ne možeš ništa da radiš, to je pravi trenutak da miruješ. U protivnom, kretanje je lek, zato što je kretanje i napravilo problem, sada se treba pravilno kretati i rešiti taj problem. Tako da, mit broj 2, koji kažu takođe doktori, izbjegavaj mrtvo dizanje, izbjegavaj pretklone. Pa čekaj, brate. Kako mogu ja da se u svakodnevnom životu krećem, a da ne radim mrtvo dizanje? Ja sam sa doktorima dosta pričao, kaže možeš sve, smeš sve, ali ne smeš da radiš mrtvo dizanje. Okej, nije problem. A šta onda ja da radim? Ja mogu ja da idem do pijace? Možeš. A mogu da onda spustim kese pa da otključam kuću pa da ih podignem? Možeš. Šta to znači? Mrtvo dizanje je u suštini najčešći pokret u svakodnevnom životu i ukoliko ga ne vežbamo da ga radimo pravilno, i u kontrolisanim uslovima mi ćemo ga onda raditi nepravilno i povređivati se još više. I u tome je najčešći problem. Dakle, nemojte izbjegavati mrtvo dizanje, naprotiv, probajte da ga naučite kako treba, nemojte uzimati veliko opterećenje, naučite da se utegnete, istražite šta je Valsalva manevar, ako niste već istraživali to u mojim klipovima, imate i klip o mrtvom dizanju koji je sjajan, i koristite mrtvo dizanje kako treba. Gledaj sad ovo. Opa, imamo i majicu sa mrtvim dizanjem. Dakle, ova, a i ona prethodna, V1 su ove majice. Možete ih naći na v1shop.rs ili možete doći ovdje u prvi tim da uzmete svoju kopiju. Dakle, majica je strava, to je i podrška, a to je i legacy, vidjet ćete u nastavku. Ajmo da se bacimo na vežbu. Pre svega mislim da treba vežbati osnovni pokret i osnovne motore koji nas vode. Dakle, sad se dosta vežbi koristi za neke male mišiće, neke stabilizatore i tako dalje, sa totalnim zanemarivanjem glavnih motora koji nas pokreću i glavnog funkcionalnog pokreta. Tako da pre svega hoću da vam dam jedan dobar savjet za mrtvo dizanje ili ti pretklone kako da ih deloadujete totalno i da ih onda vežbate. Izuo sam se. Zašto sam se izuo? Zato što od temelja se gradi kuća. Dakle, udaljit ću se za dužinu stopala, moje stopalo nije tako kratko, udaljit ću se za dužinu stopala od zida, raširit ću prste na nogama, uhvatit ću se za pod. I sada, vidite kako mi stoji kor, dakle ne želim da odem u hiperekstenziju, ne želim ni da odem na drugu stranu. Ostaću, znači stegnuto kora, on neće menjati dužinu, ostaću na cijelom stopalu i onda ću otvaranjem kuka i kolena u isto vrijeme. Vidite šta se događa, koleno ne ide napred, ostaje u mestu, kuk ide unazad i kao da hoću da zatvorim frižider pa se vratim i stisnem zadnjicu. Dakle, ovim delom ovdje hoću da zatvorim frižider. Šta su glavni tu problemi? Ili da mi se zarotira ovako karlica, ili da jednostavno odem u kolenima malo niže, ali ono što u stvari meni treba samo je da ova tačka ide što dalje nastaje. Ovo ne treba da bude pod velikim opterećenjem, ovako se i radi mrtvo dizanje, ali vrlo je bitno da na samom početku učite svoj mozak da se kreće pravilno, tačnije da šalje pravilnu informaciju ekstremitetima da bi oni mogli da se pravilno kreću.
Kako to usavršite, kako usavršite disanje ili Valsava manevar, tako možete da krenete da se opterećujete i onda vam jednog dana i neće biti čudno kad vidite onog čoveka što diže 450-500 kg mrtvog dizanja, znaćete koliko je rada iza toga i koliko je njegov nervni sistem naučio da bude u vinklu da dobro radi. Sljedeće dve vežbe odnose se na opuštanje pregibača kuka. Ti mišići su nekako najugroženiji zato što ih često držimo na nekoj maloj dužini kako sedimo, dakle oni se skrate i jednostavno primaju tu dužinu, jer ono što radiš veći deo dana u tome postaješ dobar, tako da ukoliko dosta sediš, dobar ćeš biti u sedenju zato što su ti pregibači kuka utegnuti. I onda, osim što treba da ustaješ često i često da praviš neke duže korake da bi se oni istegli, postoji jedna vežba, korektivna vežba, kojom se to malo ispravi. Dakle, svuda mi je ugao 90 stepeni, kuk mi je u ovom slučaju paralelan sa prednjim ravni i sada, znači pre svega hoću da zarotiram kuk na napred i da gurnem koleno napred, stavim ovu ruku, kuk mi ostaje sada ovakav, znači negde po 45 stepeni, rotiram se i zadržim 2 sekunde, pa pustim. Dakle, idemo još jedno, rotacija u kuku, koleno napred, ruka ovde, i rotacija. Glava treba da gleda tamo, ali meni mikrofon ovde, tako da kad pričam tamo, ne čuje se toliko dobro, ali da. Recimo po 10 ponavljanja po nozi, recimo 2-3 serije i sada za ovu vežbu, kao i za sve ostale, važi ukoliko ti teško ide, ukoliko ti loše ide, nju treba da radiš više. Mi smo svi u mogućnosti da odemo negde na dijagnostiku, ali ono što mogu da vam kažem je da ono što vam predstavlja problem će vam biti teže da uradite, što je logično. Druga vežba, takođe za popuštanje pregibača kuka, treba će vam neka klupica ili bilo šta, legnete na pod, leđa, treba donja leđa, vidite, ja sad kad legnem, krivina donjih leđa mi dozvoljava da mi donja leđa budu odignuta od poda, ono što ja treba da uradim prvo jeste da stisnem stomak i da priljubim donja leđa uz pod i onda samo malo da kontrakujem gluteusi. Dakle, ovde sada treba da stiskam klupu na dole da se kontrakuju gluteusi. I to je bukvalno cela vežba. Dakle, stisnem stomak, pritisnem donja leđa uz pod i onda stisnem gluteuse i u stvari to je izazov za naše telo. Da stisnemo u isto vreme stomak i gluteus. Ovo su dve korektivne vežbe, dakle zadržavajte, radite polako, nemojte da žurite, nema rokanja, nema nabrzaka, nego polako, moraš da osjetiš stvar, nekom će jedna, nekom će druga više odgovarati. Idemo dalje. Sljedeće dve vežbe odnose se na razbuđivanje, ojačavanje i naravno aktivaciju svakodnevnog gluteus maximusa ili velikih mišića zadnjice. Ja imam ovaj bend, doneo sam ga od kuće, ne znam zašto, osjećam se kao kod kuće ovdje u prvom timu, možda je zato. I vidite, to se zove band pull through ili tako nešto, vidite kako to izgleda. Uhvatim ih ovdje, dođem negdje na neku razdaljinu, sami ćete provaliti šta vam odgovara u nekom trenutku, naslonim ovo na kukove, ovo mi je neutralan stav. Stisnem stomak i znači fleksujem trup što više mogu, kolena skoro da neću savijati, znači samo ću kuk da ide napred i da ide nazad. To je to. Vidite šta se događa. Ode nazad, ode napred, stisnem jako zadnjicu, ne savijam kolena i sve vreme mi je jako stisnut stomak i uopšte neću da izlazim iz tog stava. I recimo, ja radim 3-4 puta 30 ponavljanja svako jutro. Bukvalno osetim da mi se zadnjica usijala, ono da puca, da je prepuna krvi. I ako ste slušali opet šta sam pričao ranije, ja volim da te mišićne partije ili same mišiće koji zaostaju najviše na našem telu, u stvari prvo aktiviram ujutru, upumpam im što više krvi, osvestim ih. Šta znači osvestim? Znači mozak zna da postoje, može da pošalje informaciju jako brzo. Jer u suštini probajte da stegnete gluteus posle ovih vežbi i onda sedite na 8 sati, ako sedite na poslu to, i onda probajte u tom nekom trenutku posle 7 i nešto sati da stegnete gluteus, provalit ćete da tu uopšte ne postoji veza. Još jedna takva vežba, zove se glute bridge, slična je onoj malo pre za opuštanje fleksora. Uglavnom vidite kakav mi je stav, opet neću da dozvolim da bude krivine, nego ću da stisnem maksimalno stomak,
i samo ću da dižem kuk na gore pa da spustim. Možete sebi da pomognete da aktivirate i malo druge mišiće tako što ćete uzeti neku loptu ili jastuk između nogu. Nije neophodno i naravno u perspektivi možete da se opteretite. Ovo je funkcionalno najbolja vežba za gluteus maximus, je baš ovakva kako je. Dakle, skratim stomak, stisnem ga maksimalno kao da treba kolima neko da mi pređe preko stomaka i onda samo dižem kuk i spuštim. Dižem kuk, stežem zadnjicu i spuštam. To su nam dve vežbe za gluteus maximus. Kao za gluteus maximus imamo dve vežbe i za gluteus medius. Koji je to mišić? To je ovaj mišić ovde, zadužen za odnoženje, dakle da noga ide na stranu i pomalo za rotaciju. Kako je najlakše njih aktivirati? Samo jednostavno treba da znate šta da očekujete, pogledajte malo anatomiju, ukucajte gluteus medius i onda ćete vidjeti o čemu se radi, vidjet ćete šta želite. Stavim ovo oko zglobova, ovo isto radim svako jutro. I evo, ovo je moj stav gde me najbolje pogađa. Vi morate da nađete svoj. Nekome je to ovako, nekome je ovako, nekome je ovako. Uglavnom, evo ga moj najbolji stav za gluteus medius. I samo idem jedna, druga, jedna, druga. Ono što mnogo često viđam što nije dobro, ljudi rade ovo, da bi koristili veće opterećenje i tako dalje, da bi radili brže, cap, cap. To bukvalno ništa ne radi zato što ti radiš dok ti je jedna noga u vazduhu. Znači, ovo nam služi za razlačenje i onda ješ polako, jedna, druga, jedna, druga. I bukvalno i ovo radim dok ne krene da gori. Možda možete malo da noga ide unazad, pa da bukvalno idete ovako kao neki monster walk, vidite i sami. Druga varijanta ove vežbe, to jest vežbe za gluteus medius, bit će bez opreme da bi svako mogao odmah po nešto da uradi. Ovo se zove clamshell plank. Vidite kako izgledam i sad ću samo da se podignem i spustim. Dakle, taj neki pokret, pogotovo ako imate neko opterećenje ili neki bend, ali rekli smo da nemamo, će da vam pomogne dosta. Možete to da radite i na ovaj način, a kasnije kad napredujete možete da radite i izdržaj ili ti star plank, možete da radite i prave ruke i tako dalje. Dakle, gluteus medius veoma važan mišić. Pre svega možete vidjeti one koji vrckaju da obično nemaju gluteus medius kad im provalite anatomiju. Ali ono što je još mnogo bitnije, imaju oni svoje funkcije, drže kuk na mestu i ta funkcija kretanja kuka bez njih nikako ne valja. I za kraj, kad nam doktori kažu ojačajte kor, mi pomišljamo odmah na trbušnjake i leđnjake ili kažu treba da se istegneš, a mi pomišljamo na neko istezanje ovako. Moram da vam kažem da kod većine povreda leđa ovo nikako nije dobro. Pričali smo o diskusima, pričali smo šta se njima desi i vrlo je verovatno da neki od ovih pokreta, fleksije i ekstenzije, pogotovo ekstremnih pokreta, mogu da naruše to i da naprave još veći problem. Jer ako ste vi stisnuli taj diskus i ako je on dodirnuo nervnu granu, vrlo je moguće da kad napravite neku tu fleksiju, kad radite trbušnjake, da će to još malo da krene da bubri i da bude u problemu. Zato budite jako pažljivi i predlažem da progresivno idete kad su u pitanju vežbe za kor. Posle povrede, znači ako je mehaničko oštećenje i ležiš, ne možeš da se pomeriš, prvo što ćeš raditi je hodat ćeš četvoronoške. Tu mi je foru otkrio Stuart McGill, inače čovek koji je bukvalno broj jedan u svetu što se tiče lečenja leđa i uopšte ono vraćanja funkcionalnog pokreta posle velikih povreda. Proučite Stuarta McGilla. On kaže, znači, prvo četvoronoške i prva sledeća stvar kako bi mogli da jačamo kor bez mnogo fleksije i ekstenzije jesu ove dve vežbe. Prva vežba, cat cow. Dakle, četvoronoške sam, ovo mi je super zato što tako jedino mogu da idem, na primjer, ili nije da jedino tako mogu da idem, ali u ovoj sam poziciji, stisnem stomak, znači neću da pustim da mi ode u preteranu ekstenziju ili fleksiju, stisnem stomak, što znači neutralna pozicija kičme, dižem levu ruku i desnu nogu, tako da mi se stegnuo levi guz, tako da mi je ruka ovde ispred, i isto radim sa druge strane. 10-1, 10-2 je neka normala od serije. I sa druge strane, znači ovim je primarno radio zadnji lanac, zadnjica i leđa, a sa druge strane dead bug je isto to za prednju stranu, dakle vidite gdje sam i sada stisnem kor, priljubim donja leđa u spod kao i malo pre, leva ruka, desna noga, mogu da idem što više, pa se vratim, pa druga, viš zbunio se, pa se vratim.
Dakle, malo je nezgodno, ali često vidim da ljudi rade ovako, baš zato sam se ja zbunio. Ljudi se zbune, ali onda malo liniju manjeg otpora. Dakle, ovo je sjajna vežba za antiekstenziju i super vežba da vežbate kor, a da ne morate da idete u fleksiju, jer u suštini primarna uloga ovih mišića ovdje je da fleksuju trup. Ukoliko želite da sebi malo otežate ovu vežbu dead bug, možete iz onog pravca da dovučete neku gumu, da je razvučete ovdje i držite sa dve ruke, ali pazite, ne ramenima, nego da stisnete kor, da pribijete donja leđa u spod i da onda tako stisnuti sa gumom u rukama idete jedna, druga, naravno, bez da izađete iz vinkla. Dobra priča. Sada imamo manje više vežba za sve. Drugari, kažem vam, probajte da uradite sve. Ono što vam zadaje probleme, to je verovatno nešto na čemu treba da radite. To je onako odokativnom seljačkom metodom ono što mogu da vam kažem. I znajte da ove korektivne vežbe nisu nešto što kreneš da radiš pa se zgruvaš, pa instant daje rezultate i tako dalje. Nego naprotiv, ove vežbe služe da se rade na duži vremenski rok i vi kvarite svoju posturu baš dugo, tako da će vam trebati i dosta vremena da je ispravite, tako da budite postojani, budite uporni. Znajte da problemi sa leđima obično imaju na izmenične uspone i padove. Neće ići samo uzlaznom putanjom koja to je to, rešio sam ga, ili ako hoće, imali ste mnogo sreće. Budite uporni, budite postojani, imate jedna leđa u životu, pazite ih, strava, trenirajte, budite jaki, radite čučnjeve i mrtva dizanja. To su najčešći pokreti u svakodnevnom životu, suludo je da ih ne trenirate. Treba ih trenirati, u kontrolisanim uslovima, sa opterećenjem, jer onda kada izađete na ulicu, bit ćete mnogo jaki i sposobni. Super će vam ići život. To je otprilike to, drugari. Nadam se da će vam ovo pomoći. Molim vas, šerujte ovo sa svima do kojih vam je stalo. Šerujte ovo da dođe do što više ljudi, zato što je ovo meni pomoglo, spaslo mi život, a onda skinulo i bolne grimase sa stotine mojih prijatelja, klijenata i svih ostalih. I naravno, kupite majicu Deadlift na sajtu v1shop.rs. Uzmite i majicu Prvi tim, zašto je to ozbiljna institucija sporta i kulture. Vidimo se, drugari. Pozdravljam vas. Ćao.